Добрий день, дорогі приятелі. Као главний урядник русско-сербского YouTube проекта Russia Clarified, имам одну молбу за свои сербы, кои ме тренутно слушают. Наиме, познато вам еду се 9 мая и у Руси, и у Сербии. Обычно одржава акция «Бессмертный пук». Овага 9 мая она нече бити одржана. Але ми е можемо одржати онлайн. Svakog od vas molim da snime video priču o svom predku koji je oslobođao zemlju od fašista. Snimite takav video i pošalite nam na adresu redakcije koju sada vidite na ekranu. Mi ćemo od vaših obraćanja napraviti duži video materijal i objaviti na našem srpskom i ruskom kanalu sa prevodom. To će i biti naš besmrtni puk online. Да бисте разумели, како треба да урадите, речи ću вам нешто о своем предку. Старый брат мог деде, Владимир Степанович Сартаков, от 1943 године бил је возач у рату. Стигал је до Берлина. У апрелу 1945 форсирао је канал Одершпрее на автомобилу амфибии. Под заглушуючим неприятельским ватром прибацию є несколько десятино подобранаца, минобацача и борбених комплекта. Но повратку є привозю раненики. За храбрость исполнену у борбе доделен му є орден Цервене Звезде и многие другие медали. Памтим свог предка и поносимся неговим подвигом. У очекуванию ваших видеоматериала хвала вам на пашке.